Da. Da, mislim da je gol bio čist kao suza. Mislim da je prosto Mustafa pogrešio pri proceni u skoku. Ali pitanje je da li bi to nešto promenilo. Zaista, da. Iskreno se pitam. Hvala. Hvala na ovom razgovoru. Dakle, ponovimo još jednom. Znači, Partizan je pobedio i tu... I to je to, tačka.